U petom kolu Prve lige Srbije na gradskom stadionu Radnički je pobedio ekipu Dinamo iz Vranja rezultatom 1-0. U 83. minutu utakmice gol za Bele postigao je Marko Milenković. Po završetku utakmice trener Radničkog Dejan Čeler saopštio je svojim igračima da napušta tim. U izjavi za novinare Čeler je rekao da odlazi da pronađe novi izazov, ali da Radnički Pirot doživljava kao svoj drugi dom i da se nada da ovo nije zbogom nego doviđenja i da će u budućnosti ponovo sarađivati sa našim klub. Jako teška utakmica, ne mnogo izglednih šansi i kada je ovako izjednačena utakmica i kada je ovoliko želja za pobedom i s jedne i s druge strane, onda što vi kažete detalj može da odluči, a to odlučio je naš. Mi smo imali određene prilike i ima da budemo pošteni i Dinamo i to je jedna probuđena ekipa i ja im zaista čestitam na današnjoj partiji ono što su prikazali i sigurno dolaze bolje dane za njih. I jedna i druga ekipa u meč su ušle oprezno. Sada čestitam Radničkom na pobedu. Ja sam rekao, ne pobeđuju uvek bolji nego sretni. Imali su više sreće, mi nismo iskoristili ovake šanse. Kad ne iskoriste ovake šanse, morate izgubiti. I pravimo takve greške u defanzivi. Znači, moralo se da se desi. Obično tako, kad ne iskoristite šansu, stigne kazna. I to nas je snašlo. Igrali smo dobro, stvarali šanse. Bila je dobra igra i dobro i jedni sa druge strane. Mislim da pravi južnački derbi. Pobedom je Radnički došao do 9. mesta na tabeli sa 7 bodova. U narednom kolu Radnički dočekuje Kabel iz Novog Sada. Utakmica se igra u subotu 19. septembra na gradskom stadionu.